lista, defeli nas četiri lista, potkovice, konske iskra koja sreću donosi. To je show, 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 svi za sto, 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 tebe palimo, idemo, oh, to je show, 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 svi ga gledamo, lejza, show, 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 here we go. Na kanal Pink, brzo svi stiže novi Amici, prozor vrata zatvori da gori TV, pojače komšije nadjače, gomila smeha bez plaća od drugih emisija. Jača, znaš da Ogi je paca i tačka. To je show, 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 svi za sto, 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 tebe palimo, idemo. To je show, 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 svi ga gledamo, lej na show, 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 here we go, here we go. Dobro večer, poštovani gledalci, i ovog utorka uživo. Hvala na aplauzu, malo kasnimo, ali dobro. Bila je Kuća od srca vrlo važna za kraj ovog velikog serijala. S druge strane, Liverpool napravio čudo, pobedio Barcelonu 4-0. Ko bi rekao, a ja sam rekao, imam dokaz. Ja sam rekao, stvarno, kad Dembele nije dao gol na kraju poslednje utakmice, da bude 4-0 za Barcelonu, normalno će biti 4-0 za Liverpool, tako da uvek mora do kraja da se gazi punom snagom. Večeras vidjeli ste izuzetno aktualni gosti iz različitih sfera života i delovanja. Imamo, dakle, jedan bračni par već sada, o čijoj svadbi su svi pisali i pričali. Kad se neko od Karića udaje ili ženi, to je haos. Ivane, baš mi zanima kako si se uklopio, kako je bilo, kakvi su utisci. Dobro, vi već ste uklopili što se garderobe tiče, to je okej. Okay. Koji si mesec? Šesti. Šesti mesec? Da, da, da. Ušlo, ušlo. Ovo se ne vidi uopšte, bravo. Dečak. Dečak. Znači, imamo zadatak da smislimo ime za dečake, ali tako? Tako je, može. Tako je, pomoći ćete nam svi, možete slobodno pisati, a možete i vi dati neke predloge. Da. Da. Dobro, Nikolija Jovanović, Cvija, to ti ime i prezime. I imamo i, po prvi put u emisiji, nove nade, mlada devojka koja se zove, ja sam prvo mislio Kobrica, jeste Kobrica, ali ti Anđela ime. Je li to? A čekaj, kako te zovu, Kobrica ili Anđela? Zavis. Kobrica ti je kao umetnička. Ideš pod imenom Kobrica. Pa u porodici ima na domu Anđela, ovako Kobrica. Kobrica, dobro. Biće to dobra priča večeras. Moram te pohvaliti. Zašto Kobrica? A zašto Kobrica? Zašto? Ajde, ja pitate sad, zašto Kobrica? Pa mama me je tako zvala kad sam bila mala. I jedan dan me pitala iz čista mira kako sam upisana na Instagramu. Ja sam naravno bila upisana anđela.savić. Jedna mi je isprozivala, kakva si bezikuša, zašto si tako upisana? Bezikuša, bezikuša. Promeni to. I onda sam to promenila. Šta je bezikuša? Pa kao bezik, nemoj da si tako bezikuša. Bravo, bravo. Čekaj, koji ti mama godište? 75. Okej, ja sam... Zašto pitaš ti? To mama je moje godište, savršeno. Savršeno. Je li tata stariji? Jeste. Dobro, ovo je najmlađi učesnik, mislim. Mislim, ima ono kad imamo baš... Decu i to, ali bravo. Nikolija, večeras sjajan styling. Hvala. Koliko paunova je stradalo za tu kombinaciju? To ćemo pitamo Stefana Orlića, koji je sa mnom od prvog dana moje karijere. Tako je, znači on baš ne voli životinje, što se pokašaj se divno izgledaš. Sve boje sijaju. Za početak, pošto... Veganski outfit. Veganski, dobro, veganski outfit. Prego što krenemo s prvom igrom, to je da se razgibamo. Imam jedan klip koji ovako kruži Srbijom trenutno, jer bio je i Uskrs, pa 1. maj. Pa evo i Đurđevdan i vaša svadba i bilo. Je bilo pijanih na vašoj svadbi? Pa, bilo je veselih, da. Dobro, bilo se ubio neko, realno. Pa nismo vidjeli da neko pao. Za sada su svi bili onako okej. Posle, kad su napustili, ne znam. Da, evo, ako imamo klip, ne znam da li ste vidjeli kad se neko napije na proslavi, na događaju i kako ga iznose. Ste vidjeli možda? Ajmo, molim vas da vidite. Najnovija tehnika iznošenja pijanih. Jedan manje. Ovo bi trebalo da uvedu u klubove, znaš? U klubove, da. Kao, nemate selu za iznošenje, kao. Ovo je prokuja svihora. Ne, ali ne, dođeš na svadbu, tvoja stolica, imaš svoj konopac, odmah se zakačiš, sediš i kad prezupčiš, samo te odnesu podignu. I to je tako u hladnjači, pa fenomenal. E, dobro, prva igra, da razgibamo malo jezike.
zove se Sej jedni vrlo da reci bilo koju reč. Znači, ja vam zadajem temu i idemo od tebe, Ivane, i redom. Znači, tema je šta se jede na svadbama. Ja naglas kažem ili? Naglas, idemo redom. Pečenje. Čekaj, izvini, posna, mrsna, ja moram... Sve, ajde. Sve, ja moram. Ruska salata. Sarma. Sve. Sve, moraš da kažeš jedno jelo. Šta se jede na svadbama? Sve. Jede se sve od supe do... Kolači. Kolači. Supa. Sir. Sir, dobro. A jede se dobro, sir. Okay. Belovčene paprike. Dobro. Pihtija. Sarmica od zelja. Da, i ti vidi, bila sam na dve svadbe. Ja. Pa šta ideš na proslavi? Luk. Na nekoj proslavi? Rtis. Salata. Dobro. Luk. Luk. Ja. Baba jede se luk. Ja. Meze. Meze, dobro. Pečenica. Rebranac. Jasno. Jako. Da. Mimoza salata. Svadarska torta. Tač. Hleb. Ajde, brate, basic. Što si bez basicuš? Takav basicuš, brat. Ali jede se hleb. Domaći hleb, eto. Nemam pojma sam. E, dobro, ajde, nema veze. Dosta. Najmlađi, bravo, dobri ste bili, dobar ste krug napravili, samo se dao da vas malo razgibam, jer krenuo je Cvija da razlaže na luk, na sir, došli mi na zrno graška, tako da to ne bi imalo smisla. Prema što krenem, prva igra koju naši gledalci najviše vole, koja se zove Odgovara ili, gde ću vam dati neke jako gadne stvari da pijete, ako ne smete odgovoriti na pitanje koje vam postavim. A ta su pitanja najteža u ovoj emisiji. Idemo na naše drage sponzore, tamo da se pripremite psihički. Tijana, dobroveče. Dobroveče, dobroveče, dragi gosti. Mladom bračnom paru da čestitam. Hvala. Hvala. Da krenemo sa našim sponzorima iz emisije. Mislim, ima ih sve više i više. Hollywoodland, otvoreni i zatvoreni aqua park, divno mesto za odmor sa vašom porodicom i ukoliko imate nešto da proslavite, obavezno ih posetite jer imaju divne sale za proslave. Tu je i ekoderm, vama vrlo poznat. Ja mislim da se tu nalazi kod vas. Da, tako je, čuvao vas je tako, čuvao vas je... Da kaže, pisala mi jedna žena, kaže, otišao sam i tražila jekoderm sa mirisom kokosa. Ne postoji poseban, sad jekoderm miriše na kokos. Tako, to je stari jekoderm, miris. To je jedan jedini ima. Jekoderm, to je to. Ne morate naglašavati, nema kao poseban dodatak kokos. On već ima kokos u sebi. Restoran Mokum u centru našeg grada, hotel Amsterdam na 7. spratu. Naša Anđelina uskoro tamo nastupa. Da, i da kažem, večeras 10. maja Anđelina tamo peva. Ograničen je broj ljudi koji mogu da prisustuju. Ostalo je još vrlo malo, a mi ćemo dvoje večeras častiti voucherom za večeru i piće za dvoje. Eto, 10. maj, restoran Mokum, hotel Amsterdam. Pišite na naš ili na njihov Instagram da vidimo koga ćemo poslati. Zašto baš vas dvoje treba da slušate Anđelinu? Tako je. Ekspert za nekretnine, tu je City Expert, jedina agencija koja ne naplaćuje proviziju za kupce i zakupce. Online možete sve da pogledate, njihovi agenti su 24 sata dostupni. Pogledate sve online i šta god vas zanima, njih kontaktirate. Tako je, vi ste svi moderni, živite. Sad dobro, pitaću vas gde ćete vas dvoje doživite. Nikolija isto na relaciji, Cvija isto svuda, ti si kobric kod roditelja. Ali sad kad krenete u akciju traženja stana, nema više da se akaš po terenu. Sve ti online, gledaš ceo stan 3D i onda lepo ono odstraniš koji ti se ne sviđa i smanjiš ono izbor, onda odeš s agentom na teren, a neko nekad mora imati 200 stanova, bez veze, a ne kupim ni jedan. Kupit ćeš, polaži. Ne, ja smem da ti se ovaj ušlihta malo pre nego što... Zavisi kako. On je običaj, ali eto, mi smo nešto smisli. Ali zato, pošto imaju tri unutra, najveće je za tebe. Šta je to? Pa danas smo istimali Ivicu i Majcu da uradimo nešto. Ali smo osmislili, to moraš da vidiš. Su sve iste? Ne, nisu. Najveća je za tebe. Najveća? Da, ali bitno što je na njoj. Ali možeš da vidiš što je originalno. Da, to nisu slogan. Tu što je dobro, bravo. Čica Mića kod Amidžića je najbolja priča. Je li ova najveća? Nije. Što je to? Biće. Dobro, hvala, poslije da iščačkam. Belvi Travel nas je vodio u Egipat, a Radmila Miljković je dobila putovanje od 30. aprila do 7. maja. Krf za dve osobe, isto 25. maja sada nekog od vas vodi. Posjetite njihov Instagram profil Belvi Travel, zapratite ih i na poslednjoj slici napišite u komentaru zašto baš vi treba da otputujete na Krf. Putuje se 25. maja. Tribunova rakija, jedan od omiljenih sponzora, ima novu flašu. Da ste Tribunovu upili, ne bi na banderi bili, imamo ove uskršće flaše. Ja ću za mog sveštenika u jednu.
I ne samo krst, ima globus. Tako je. Da, evo, ja imam krst, dok ne da vidim globus, ne mogu da. Nisam i da ne mogu ne da. Ne mogu da tvrdim. Polinomel, sjajna stvar za naše dame, pomaže oko policističnih jajnika, za plodnost, protiv akni, sve moguće što možete zamisliti, sve rešava, ne samo na teritoriji Srbije i Crne Gore, već i na teritorije cijele naše dijaspore, dostupanje. Evropa, Amerika, Kanada, Australija, svuda. Samo posjetite njihov Instagram profil i vidjet ćete, poručite. Tu je afrička šljiva, ovog puta u kapima. Vaikiki, vaše pravo da izgledate kao Ognjen Amidžić. Tako je. I VTF Radio. To je to, nismo ništa njih, da. Spremni smo. Hvala, počnemo. Prva je rubrika, zove se Odgovaraj ili. Dakle, prego što budete vidjeli ekskluzivne snimke sa svadbe, ko se napio, ko je pao, morate koliko kod ono para u koverti, to sve moram da vas pitam. Koliko je najtanju kovertu donio. Ja kad bi išao kod Karića negdje na svadbu, to je kao Del Boy. Ja bi samo poneo nalepnicu Amidžići i gledao najveći poklon i samo zalepio. Maki i skinuo tog drugog, jer ne znam šta bi vam donio. Ali dobro, idemo s pitanjima. Samo vidimo gdje su nam one gadosti. Mislim, tu negdje gadosti. Nemam pojma, hoćete vam dobaciti gadosti, ove kolege. Gde? Možda iza, da ne bih. Jesu tu? Ne. Na stolu? Pa na stolu nema ništa, ljudi. Nema ništa, možda je neko pojeo. Ništa, morat će da se onda eksira piće, što da radim. Neko nam je pojeo, izgleda nisu gadosti. Majke ime. Daj ti tu rakiju, čoveče, o kojoj pričaš toliko. Evo, za meni ima kruške. Kod knjige, pogledaj kod knjige. Ja baš ne vidim. Ne. Neko je očigledno pojeo. Nema veze. Nema veze. Da li je moguće? Ok. Odgovarat ćemo na pitanja. Ništa, onda pijemo alkohol. Da, ništa, morat ćemo da tako je. Meni ovu krušku, ako može. Pa moraš smešti. Kruška, mislim, na pravu krušku, ovu voćku. Dobro, da, donet ćemo što tiče. Kad vi popijete, ja ću da pojedem krušku. Može. Gde? Fuj. Ja slušam njega, fuj. A u tome? Pa tako recite. Jao, Bože. Ajo, ljudi, ovo je stvarno najgore do sada. Da znam da ovo odgovaram. Seća, mačija hrana. Imamo trudnicu. Da. A molim te ni. Ma nemoj bre. Odratno. Malo smo razblažili hranu za pse i mačke. Ma Niki, krećemo od tebe. Ajmo. Da, ne dolazi u obzir. Onda odgovaraj. Kad bi morala da biraš. Znači, moraš da biraš. Ovo su najgora pitanja, pazi se. Relja ili Vesna? Znači, ovako, to ne brod, u jednom čamcu je Relja, u drugom Vesna, moraš da odlučiš koji čamac uskačeš. Jao, svašta. Vesna ti je majka, ona te rodila, ta je raskrivila Vesna. S druge strane, s Reljom imaš dete, to možete da zastavite porodicu. Dva čamca, ti moraš u jedan uskačeš. Bacit ću se s mosta. Pa da, bacit ću se s mosta, to je uskačen u čamac. Pazi, imaš dve opcije, ili da ovo popiješ ili da odgovoriš. Nema da se bati, ti se bacaš s mosta kako god, samo na koji čamac. Čekaj, mora sve da popijem. Pa ovo malo, ali... Katastrofa mi je reč. Ja znam šta bi ja rekla. Ali ne znam ja, stvarno ne... Ovo je najteže pitanje do sve. Užas. E, majka te rodila i majka uvek oprašta, tako da mislim da sam ti dala odgovor. To sad sam bi rekla, da, ko bi oprostio. Jel tako? Ne, da. Katastrofa. A, Niki, ne. Jo! Bravo, svaka čast. Majke, svaka čast. Moram da kažem da nje... Gde je voda? Da, da. Svaka čast. Tvoja majka dolazi za 7 dana u emisiju, pa ću popričati s njom na istu temu. Baš, ono. Znači, nije šala. Hvala ti. Molim se, aplauz za Nikolu. Ovo je nešto najgore što je neko popio do sad. Definitivno. Bićeš poštećen. Samo samo pomirišem ovo. Možeš da. Nema da povratiš samo. Evo sljedeći si. Ajde. Ko je po tvom ukusu zgodniji ili više tvoj tip? Daniela ili Niki? Trudna žena. Pa da nije trudna sad, brat. Čekaj. Stani. Čekaj, Daniela kad je trudna ili... Znači, to nije kao... Daniela kad nije trudna. Da. Baš mi sad neprijatno. Pa ti popi. Pa. Pet. A dobro, ovo je lakše pitanje, nemoj je zepa. Kao, moj odgovor je Relja. Ona je crna, ja sam plava. Baš mi je glupo pitanje. Baš... Pa vidi, kakva je mislija, takve pitanja, ali, brate... Ajde.
odlučuj se, imaš sad, šta se praviš, ona nije sa Ivanom, ona nije sa Red. Dobro, ajde, ne moram sve, ali da. Ne moš malo, ajde. Joj, tresu se ruk. Sireći mi da piju. Vidjet ćemo. Ja sam rekao, večeras su baš, baš teška pitanja. Anđela, prvi put te misli, vratno, proklinje se. Da, gori ti to krstaču. Da, vidi dole, gledaj kako se dole. Ne, ali za Anđelu nisu teška pitanja, pošto... Da, nova si i najbliža si. Sad, imaš da poređaš od najdaljeg ka tebi najbližeg izvođača sa ovog prostora. Koji ti se najviše sviđa, koji je najmanji? Jala, Buba, Relja, Cobi, Rasta, Cvija. Vidi, nemoj zbog mene kao ti sad opuzno nađe. Ne. Kao... Od najdaljeg, ono što tebi najmanje, da, leži do... Da. Pa najmanje Jala i Buba. Onda šta ima dalje? Relja, Cobi, Rasta i Cvija. Niki, jel ti dobro? Sad ću ja da šutiram ovde ispod stola. Cobi, pa Cvija, pa Rasta. Ne znam, koji još imam se. I Relja. I Relja. Ko ti je najbolji od njih? Pa ne znam, ja Rastu najviše volim. Dobro. A zna to Cvija? Pa ne, sad je sad razno. Ko što imate to je... Totalno nema veze. Totalno nema veze, dobro. Okej, hvala ti, ajde. Okej. Da nije. E, sad pašte. Da ne pije. Apropo svadbe. Navedi ime gosta sa svadbe koji vam je doneo najtanju kovertu. Znaš koje smo išli pitanje? Pa da ste me zvali, a sad ja bih vam donao najtanju. Tako biste se spasili, a sad niste me zvali. Ne, problem je samo što mi nismo još to sve otvorili. Ajde, videli ste, vi ste karići, brate, znate, sparamo ovako na pogled. Zana, to urođe. Ti znaš kad ja dođem, kad znaš što imam koverti da ne izvadim. Ja, ne znam. Ali ima neki poklon da si baš ono rekao, Bože, ne, opet lampa ili slika. E, ima. Ima? Ima, stvarno. Neko je donao nešto, umrli smo od smeha, što je kao činija, ali ima onda nešto ovako, ko velika kašika, ogromno, on je umro od smeha, razumeš? I ne znam ti dalje šta je to. I ne znam šta je to. Da li je, da li je neka ukrasna noša, da izvineš, ili ne znam šta je. Ukrasna noša, meni liči na dobro. Ne znam šta, eto. Ugodaj, javit ću se. Reka sam stvarno ovo, ne razumem, ali neka buka. Pa znaš šta, nisu znali šta nemate, pa nisu znali šta da im donesemo što oni nemaju. Daj ukrasnu gusku, razumiješ, pa sigurno nemaju i to je to. Rešim problem, verim da oni gledaju. To je to. Ivane, ovo si ti birao sigurno pitanje. Da li si žargonski rečeno Danijelu uhvatio na bebu? Ne, naravno. Ništa. Pa dobro, je li uvijek bila kontra priča? Ne diraj, to je najsvetija tačka. Naravno da nisam. Dobro, ovo je bila šala, nemoj se otiš ozbiljno. Ja, sve ekstra. Neko nas je sve, neko nas je sve šala. Ja rekao sad nešto kad bude masno. Nije, ima još jedna tura. Čekaj, čekaj. Dobro da ovo ste okej prošli, ajde. Imaš jedan krug pitanja. Tako je. Kada bi moglo da biraš... Ili moraš da biraš, da li bi radije da se Rea bavi kad odraste, naravno, politikom, ili da bude starleta? Ja mislim da je to Laganez. Da se bavi politikom. Ipak. Ipak. Njemu to možda nije bila. Pa dobro, vidi, svašta kažu. Nisi zašao u te vode, nisi? Ne. A, da si zašao, rekao mi politika. Pa da, pa zato još sam tu, na kanc. Niko kaže da žene ne mogu da budu dobre političke. Pa to, nije, bila je priča, da li ovako, onako, ali okej, mislim, možda daš kao fazonu sam ne bi duđu u politiku, starleta je široko spektar. Ali bi volala da se bavi pevanjem? Mislim da bude kao... Volala bih da se bavi čime god, samo da ona bude srećna. Naravno, ne mora baš da, ne znam, skači iz aviona, recimo, kao da bude profesor slobodnog pada, šalim se, malo bi se bojala, ali stvarno, što god nju bude činilo srećno. Cvija, ko je najgori domaći reper od poznatih, naravno? Ko te najviše iritira? A vidi, ti... Ne, pa... Ne u smislu ko je najlošiji, nego ko tebe iritira. Pa, gle, mene su odavno prestali ljudi sa scene estrade kao da iritiraju, uopšte niti. To kao sad ja pratim nešto mnogo, pa... Ali ti imaš mnogo ljudi koji se danas predstavljaju rep... Ne, kao jesu reperi, tako dalje. Nisu, tako da, znaš, mogu ja da izvučem nekog ono iz ne znam. Odakle da ti kažem, za koga ti možda nisi ni čula da se predstavlja reper. Tako da malo pitanje ono... Pa bilo od poznatih repera, ali ajde, okej, sad si ga smulja u odgovor u redu. Postoji mali DJ FX iz to... Iz Trstenika, mali FX iz Trstenika. Katastrofa. Katastrofa, ali mi smo mislili ove...
užas. Dobra, aj, što se prijatno pljujete kad neko izbaci, pa ti gledaš video ovog majmuna na YouTube-u kako ga pregada, ja sam bolj. Jedno čekam, uđem, zovem se kao ono, znaš, imam neke Marko, lažne profile. Marko, i ostalo. Jel ostaješ nekad neki hit komentar? Ja ne uđem na svoj spot da vidim komentare. Danas sam nešto komentarisala apropo nekog od svojih spotova i komentarišem sebe, naravno. I sad, pošto niko nije primetio to o čemu ja, recimo, pričam da li je ovo ovako neko, i okreću se i kažu, ti si u stvari ona što ide i piše loše komentare sebi. Ne treba ti niko drugi. Primećuješ stvari koje niko nije primetio, tako da haos. Da, to je kad samo kritiča ne vredi. Da. Ajmo dalje. Anđela, navedi dve muške javne ličnosti na koje si se ložila svoje vreme. Ćemo naše ili generalno? Ognjeno. A zanimljivije naše. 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 Pa dobro, kao mala sam se ložila na Relju i na Cvihu. Opa! Čekajte! Kao mala! Kao mala! Kao tačno! Polako! Mi se je pokazala zbog toga, nego kao mala u fazonu, a sad je velika. Da! Kao tačno! Koliko tačno mala? Pa, ja. Pre dve godine. 12, 13 godina. A sad sa već 18, nisu ti više dvojice. Jel da? A čekaj, kako ti bilo svijel si radila duet, to je kao sviđa ti se iz mladosti, simpatija, jel kao... A gde, ja sam amatorio čoče tri banke. Ne, pa samo sam bila u šoku kao, ali... Ćuti, bre. Neću. Dobro, okej. Ne čuti za godine, ne mogu, ne mogu. Ne pito neko nešto. Dve, po tvojom mišljenju, najlepše žene sa naše javne scene. Ovako. Znači, bilo šta ono, pevačica. Da, da, samo da je naša javna scena, tako je. Milka Forcan. Definitivno jedna od. I recimo, sad se setim, ima ih stvarno puno. Mislim da su kod nas žene prelepe sve uglavnom i da baš vode računa. I neka bude, ajde neka možda mlađa, sad ovako da se setim. Nije lako. Mnogo ima lepih žena stvarno. Pa dobro jeste, nije lako. E, ja moram da kažem, moja imenjakinja Danijela Dimitrovska. Aplauz! Jo, kako si, sad veliki pozdrav! E, što? Ne, jeste, tako da ne, hvala, sad do kraja emisije sam ništa dam. Nije, to s vama. Ništa ne sam da vas bocka do kraja, ovo je dobar potez, bio mudar. Ivane, slično pitanje, samo da navedeš dva muškarca sa domaće javne scene koje su ono, po tvojom mišljenju, najlepše. Mi smo tebi da svađamo, ti da kažeš žene, ti da kažeš muškarci, ajde. Ja se ne računam. Koji si... Ovo je najjače. Izvini, molim te. Pa ona jako već reka moju ženu. Možeš i ti mene, okej sam. Znači, računaš se ipak. Pa ajde, da mu olakšam, ja mogu da budem jedan. Dosta sam ti se ušli kto s poklorom. To je tačno, hvala ti. Pa ajde, ja volim kako se drži Saša Kovačević. On vodi računa o sebi. Koji još ovako... Saško, a Čeći nije pojel slatki iz 4 godine, kako može biti srećan čovjek? Uvalno. To je disciplina. U razeru, ej. Da, da. Ti je vodu, šaš popiješ vodu, ej. Ja kao molim. Slatkiš, ne, mogu 27. septembra pojesti kockicu čokolade. 600 sklekova. I trenira. Može sportista, može. Može. Može, naravno. Ajde, Viktor Trojicki. Znači, Viktor i Sale. Viktor i Sale. Ej, pre nego što odemo na EPP, javit ću na kad je EPP. Hajde malo da vidimo kako je bilo na toj svadbi o kojoj svi pričaju. Da vidimo i mi. Kad ulaziš u porodicu Karić, to stvarno je... Uplaši me neko, ajde nek ide vidi. Kada ulaziš u porodicu Karić, jer stvarno to je velika, poznata, ostvarena porodica, ozbiljno možemo reći i veći dinastija. Je li frka, brate? Pa imao sam prp, ali sad mi je kao da sam od uvek tamo. Oni su onako... Moram i ja da gledam, ovo nisam. Ajde malo gledaj. Mi smo se u crkvi... Jel se čujemo kad pričamo? Pričajte vi preko slobodno. Mi smo se u crkvi toliko smejali da su nas svi kritikovali, to je mene prvenstveno, da sam neozbiljan. Mama, malo pa priđi kao, smiri se, nisi ozbiljan. Ali oni su hteli popovi da napiju, znači to je bio haos, oni su se svađali. Ne moram da napomenem, pošto Ivan stalno... govori kako je maštao da ima veliku porodicu, s obzirom da potiče iz porodice, mama i tata su razvedeni i tako dalje. I onda kad smo bili baš u Minsku, Belorusiju, sa bratom Bojanom, on je Bojanu rekao, znaš šta, ja sam uvijek maštao da imam veliku porodicu. On kaže, e, sada nas imaš koliko hoćeš, kao pazonu, tako da ostvarila ti se želje. Koliko vas ima, ajde to ću posle.
Jer ja kažem, vaša porodica kao Game of Thrones, nemaš sve likove da pohvataš, pa sam te zamolio da mi raspišiš jedno porodično stablo. Tako, da, da. Jer stvarno je baš mnogo Karića, ja ne znam ko je. Ali vidi koliko ličnosti poznatih je bilo. Ja se izvinjam što nisam mogao dođem, ali niste me ni zvali, nema veze. Ali sigurno vidim da je bilo lepo ima što su bili. Baš je bilo lepo, ali nema veze. Naravno, jeste, bit će prilike je na nekom drugom slavlju. Tako, bilo je veselo, svi su nas zaista ispoštovali i hvala im ovom prilikom. I uveličali slavlje i baš, baš je bilo dobra onako žuka, stvarno je ono. Nama je to bio cilj, stvarno. Mi nismo hteli da dižemo pompu, da pravimo neke, ne znam sada, ne znam, da donosim ruže iz Holandije. Što je Marić dobro svoj portret u prirodne veličine. Još ga nismo ni videli, tako da bilo je stvarno prelepo. Ovaj, i svi su uživali i ne znam, baš ja kažem, mi smo malo onako, pa malo jači. Pa ja vidi, ovo kogod dođe. Ubili smo matorce, da znaš, oni su crkli ovaj, prilike. Da, ali ovdje svako ko je došao malo i zapevao s obzirom jeste, na... Jeste, zaista. Na 16 njih, ja sam brojao, 16 njih je pevalo. Bilo je jako lepo, stvarno, stvarno, ovaj, veselo i hvala svima, stvarno još jedno. Bravo, da. Nama je to bio cilj, zaista, da bude dobra žurka. Da. To je bilo ono kao... No, još jedno pitanje, prejavite kad idemo na EPP, ako ne da čujemo niko... Odmah, jel? U kako pitanje imam za tebe, ali ajde odmah posle EPP-a, jer jedno čekaj da čujem Nikolinu pesmu. Ovo mi se najviše sviđa. Harizma. Harizma. Iskreno. Ovaj, ok, idemo na EPP i vraćamo se. Ne idite nigde jer kratko će da...